logika je nekako skrajnuta, logika ne postoji. Mislim, nekako ona postoji, ne može da ne postoji, jer kao to je neka armatura, jel? Komunikacije života uopšte, komunikacije s ljudima, svega živog, mislim, jel? Ali ona nekako je tako skrajnuta, tako je zatrpana nekim mnogim raznoraznim tezama, nekim dobrim, nekim glupim, ali svakako toliko je zatrpana da mi više nemamo logiku, mislim, mi ne vidimo tu armaturu. Ne znam da li je samo kod nas trend da logika, ne, nikako logika, ajmo sve gluposti. Ne znam, ali svakako moguće i da nije samo kod nas. Mora da ima neki pokretač. A taj pokretač za mene je uvek neki bunt. Mislim, uvek je ukazivanje na neki problem koji postoji i koji mi zapostavljamo, guramo pod tepih, ne rešavamo kao društvo. Koliko mi prirodu uzimamo zdravo za gotovo, koliko je ona moćna, koliko je ona lepa, ne shvatamo da naša priroda može da bude taj edenski vrt, jel, taj rajski vrt. Mi možemo našu, ako je negujemo, ako je čuvamo, ako sadimo drveće, ako zalivamo, ako se bavimo prirodom oko nas, ona zaista može biti rajska priroda. Yes. Ali, nažalost, ne možemo mi sami. To mora nekako, to mora da postoji svest o tome. Jer, mislim, džaba meni ako ja na mojih 10 ari čuvam, sadim i tako dalje, a ovaj pored mene uzme pa rokne sonu kiselinu. Mislim, onda će i moj vrt da umre. Ako smo mi, recimo, činili loše i sad uvidimo da smo činili loše i uradimo neko dobro delo, to dobro delo će takođe nas da definiše. I samim tim će postati i jedno dobro delo između tih loših dela, ako sad posmatramo tog čoveka konkretnog o kome sad pričam, i to će nas delo definisati. I to jedno delo će onda napraviti, inspirisati nekog drugog, nekog trećeg, da napravi sledeće dobro delo. I tako ćemo učiniti zapravo, jel, da svet bude bolji. Što je suštinski, o tom buntu govorim kad govorim o buntu stvaralaca. Znači, da je, to je neka težnja da mi svet oko nas učinimo boljim. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana. Ovde smo da razgovaramo, da se bolje upoznamo i da se zajedno inspirišemo. Ja se radujem što ćemo ove nedelje imati jedan baš takav razgovor koji će vas, nadam se, inspirisati, a i koji će biti baš posvećen tome. Sa mnom je divna glumica i slikarka, sada već mogu da kažem, Kaja Žutić, koja uskoro sprema izložbu, tako da će to biti povod našeg razgovora, ali ne samo to. Kajo, dobro mi došla. Bolje te našla, Miljana. I naravno, to nije samo Kaja, to je i Pipili, njena damska kuca, koja je mnogo dobra bila danas ceo dan i na fotografisanju i sve, tako da mi je baš posebno zadovoljstvo da vas ugostim obe. Ma hvala, pa mislim, Pipili je iskusna, ona nije ovo prvi put da se fotografiše i slika. Ona je, između ostalog, prva joj je uloga u pozorištu bila ni manje ni više nego na velikoj sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Pa, gospođe, to je to. Šta mislim? Neki su rođeni za velike stvari, kako da bi ti rekla, pogledaj. Jeste, malo o tebi pričamo, jeste. hoću da krenemo od izložbe i od slikarstva. Ti slikaš više manje ceo život, ali mi se čini da se tek u poslednje vreme zna za to sve više. Imala si već i nekoliko izložbi, sada pripremaš 19. marta, ako se ne varam, u Dorćol placu, izložba Persefonin vrt. I tu ima toliko simbolike. I inače si ti kao ličnost jedna tako vrlo, čini mi se, ekspresivna osoba u umetničkom smislu, jako dugo, i baš se radujem da pričamo i o ovoj strani tvoje kreativnosti, inspiracije i o tom vrtu koji nekako sama sa sebe stvaraš, tako mi se čini. To je neki osjećaj koji sam imala dok sam gledala tvoje slike.
Pa, gledaj, pre svega da kažem, slike iz ovog opusa Persefonin vrt još uvek niko nije video, mislim, sem ovih nekih ko što su dolazili da fotografišu i dobro, tako da, dalje. Dobro, da, jasno, jasno. Znači, nigde nisu još uvek objavljene, one će biti premijerno, će moći da se vide. Od 19. marta do 8. aprila je ta izložba na Dorćol placu. Ovaj, to je jedno. A što se tiče prosto tog mog, da tako nazovemo, potrebe te moje da slikam, da, ona jeste, otkad i ne znam, od uvek sam imala tu potrebu, čak sam i tela i da upišem u nekom trenutku akademiju likovnu, pa mi je tata tad, ja još uvijek bio živ, pa mi je tata rekao, dobro, možeš, kako da ne... To je divna jedna želja, samo što onda možeš da se bogato udaš, jer ja neću te izdržavam. nemam odakle da te izdržavam, inače rado bih te izdržavao, pa onda slikaj. Tako da, da hoću kažem da sam ja od uvek želela da slikam i slikala sam. Međutim, sada, s obzirom da postoje društvene mreže, prosto smo u toj eri, jel, društvenih mreža i svega toga, tog avatara, ono, naših avatara, onda je u stvari postalo moguće da prikazujem slike, da ljudi to vide, jer kako inače ne bi mogli to da radimo, jel? Da. Tako da živele društvene mreže što se toga tiče, mada dosta vremena oduzimaju, ali dobro sad, bože moj, nešto dobiješ, nešto platiš i to je to. Svakako, najviše sam krenula, u stvari sam počela time intenzivno da se bavim za vreme korone. Jer imala sam vremena tad, ništa, smo bili zatvoreni, ništa nije moglo i ja sam onda pobegla na svoje imanje tamo blizu Beograda, što su mi ostavili baka i deka, ima i kuća, super, krov nad glavom, tako malo zemlje i tad sam ja krenula u stvari da se bavim sad ovog puta akvarelima, pošto sam je ranije radila akrile, radila sam kolaže često i ranije, pre recimo koliko 15 godina, sam napravila jednu seriju nekih žena koje u kosama imaju sad razno razne misli i to je sve sad tako sa kolažima rađeno. I onda sam nekako krenula da radim taj akvarel koji me opet sad doveo do kombinovane tehnike i ova izložba koja će se desiti, Persefonin vrt, tu se radi o kombinovanoj tehnici, znači nisu akvareli. To su pa mahom tako malo veći formati, 80 sa 80, 80 sa 90. To su formati slika koje će biti izložene. Pa to da, slikaš u ateljevu, sad možeš da tako se je. Razmašeš. Tako ali je. Zanimljivo je koliko nas je korona vratila neke od nas tim svojim kreativnostima. Ja sam isto počela intenzivno da slikam u koroni. Naravno, opet ograđujem se ne tako kao ti. Ali odlične su ti slike, nemoj da se posipaš pepelom. Hvala, nemoj sad da me postiđuš. Ne, ja sam uzela kurs, kao i za sve što sam uzela kurs. Ja mnogo volim da učim. Tako sam uzela kurs i za kao prodaje i tako dalje. Kaže, ne treba govoriti o sebi kao ja, ma nisam, ja sam ništa. Ne, kažeš, ja ostaneš iza toga što si uradio. I tako će onda i drugi da te posmatraju. Ne možeš sad da ti, ja, ništa, odlične su i slike. Svarno su odlične slike. Rekla kao Žutić. Radit ćemo promo onaj video. Znaš kao što imaš one promo reelove, oni ljudi što prodaju preparatere tipa za mršavljenje, pa onda kao neko rekao ovaj preparat radi, tako će ja stanem tebe, rekla kajam, dodliče su i slike. To je taj neki fazon. Ne, ali stvarno ta, mislim, korona nas jeste s jedne strane stavila u užasnu situaciju zbog cele te strepnje i svega što se dešavalo. S druge strane, ta izolacija jeste nam svima bila potrebna da se možda malo vratimo tim emocijama. Ja kada sam gledala ove tvoje slike koje sam mogla da vidim na društvenim mrežama, znači na Instagramu Kaja Donja crta Žutić, zaista to jeste jedna nežno se osjeća u tvom izrazu. Imam osjećaj kao da sam, pratim naravno tvoj glumački rad koji je vrlo isto ekspresivan, ali na jedan drugi način. I to se za tebe često govorilo da je bunt, da si ti sad kao za buntovnicu, da si imala tu neku bunt crtu, ali u stvari je to kao neka
reakcija na stvarnost, ono što je bilo potrebno. Možda kad nam je bilo potrebno da se razbudimo, da se malo naljutimo, si ti bila takva, a sada nam valjda fali nežnosti. Možda sam ja to tako doživjela, ali zaista imam oči kao da vidimo jednu tvoju vrlo nežnu i zanimljivu stranu, vrlo perceptivnu, koju ja nisam videla u glumi. Pa, da, moglo bi se reći za akvarele da su tako nežni, ali, ali sad spremam dosta nenežnu verziju, dakle, od tih nekih poluabstrakcija koje sam radila u akvarelima, sad sam prešla na neki nadrealizam. Da. Koji je pa dosta ekspresivan opet. Mislim, on nije ekspresivan u boji, zato što je vrlo svedene su boje, znači to su plava, zelena, siva, crna, bela, mislim plava i zelena su boje. Ali opet je ekspresivan u izrazu, je ekspresivan. Sad ta ova nova faza, ta Persefona faza je dosta ekspresivna jer prosto tako tuda me je vodilo, mislim, tuda me je nekako dovelo sve ovo zajedno. Jeste, da, mislim, lep hvala ti i za to da su nežni i zaista imam utisak i da jesu, jer stvarno nekako su smireni. U tom trenutku je meni trebalo da se smirim od te čitave paranoje i histerije koja je vladala našim životima u periodu korone. Polako se sve sad opet dovelo u normalu. Mislim, više se niko maltene ni ne seća korone. Sećamo se onako, usput, kroz maglu. Dobro, kao, i ta normala je relativan pojam, ali dobro, kao. Dobro, ta normala je što je bila i pre normala. Mislim, šta ćemo, to nam je normala, kakva nam je. Ne možemo iz nje, mislim. Mislim, ne možemo makar tako brzo. Ali hoću da kažem da je i ovo, ja sam mišljenja da umetnik kao stvaralac, mislim, umetnik, ta reč mnogo obavezuje, ali stvaralac nečeg, nekog dela, da li je to delo slikarsko ili je to uloga u pozorištu ili je to režija predstave ili šta god da je, mora da ima neki pokretač. A taj pokretač za mene je uvek neki bunt. Mislim, uvek je ukazivanje na neki problem koji postoji i koji mi zapostavljamo, guramo pod tepih, ne rešavamo kao društvo. Tako da i te tri izložbe koje sam ja imala ranije, te akvarele izložbe, su se zvale Moja klimatska menopromena i svaka od njih je imala, ne znam, leto, zima, to jest jesen, zima i proleće. Svaka od njih je imala opet neku vrstu bunta, u smislu, mislim, bunta, više ukazivanja na problem koliko mi prirodu uzimamo zdravo za gotovo, koliko je ona moćna, koliko je ona lepa. Da li postoji išta lepše od prizora koji mi, recimo, gledamo neko poluoblačno nebo, zalazak sunca. Mislim, da li postoji, to ni jedan slikar nikad nije uspeo da, i ne treba u krajnjoj liniji, to je slikar ovaj, kosmos slikar, napravio tako kako je napravio. I mislim da su možda zbog toga nežne, jer sam pokušala da prikažem zapravo lepotu koju priroda, mislim, u mom doživljaju, naravno, lepotu koju priroda daje. A ova Persefonin vrt izložba je više se fokusira na nekom nemarnom odnosu, opet isto nemarnom odnosu ljudi prema prirodi, ali fokus je na drveću. Mislim, ovog puta na drveću. Drveće mi je simbol zapravo prirode kao takve. I onda često iz tih ruku koje su predimenzionirane raste neko drvo, raste neki izdanak ili nekako se cedi neka smrt bela koja tako uranja u neki podzemni svet. Opet neka veza između podzemnog sveta, to jest naših predaka i nas. Isto tako, to sam želela da pokažem, zato je Persefona. Zato što, hajde da malo popričamo o Persefoni za... Ajde, samo da podignem pipi, pošto hajde, ona hoće u krilo. Hoće gore, dobro. Hoće pipi ili hoće u krilo.
Persefona, da. Smo se smestile, jesmo. Jesmo. Persefona je zapravo bila ranije, ona je ćerka Zevsa i Demetre i jedna bila, važila je za jednu od najlepših boginja u grčkoj mitologiji i ona je bila boginja vegetacije. I onda je Demetra, majka, ju je jako čuvala, mnogi, svi su je prosili bogovi, međutim, ovaj, majka ju je ljubomorno čuvala da je niko, da je niko ne oženi. Međutim, Had se, koji je inače to tako biva u grčkoj mitologiji, on je brat Zevsov, oni su svi sinovi Krona, nema veze. Glavno, on je uzeo i dogovorio se sa Zevsom, Had, i oteo je Persefonu da je oženi. I odveo podzemlje. I odveo, tako je, u sve, kraljestvo svoje, kraljestvo mrtvih. I oženio je i na prevaru joj je dao da pojede nar. Jer kad, to je legenda, kad se pojede nar iz Hada, tog trenutka više ti si zauvek vezan za podzemlje. Nema ti spasa. I tako je na prevaru Persefona zapravo vezana zauvek za podzemlje. Međutim, pošto je onda nastala glad, jer nema vegetacije, ona je ostala u drugom, jel, u drugoj dimenziji, u podzemlju, onda su se bogovi nagodili i ona, tako da ona 6 mjeseci boravi na zemlji, 6 mjeseci boravi u podzemlju i na zemlji ona je tu, znači proleće, leto, tu je tada, jesen i zimu odlazi kod svog muža u Had i tamo je vrlo zanimljiva stvar, ravnopravno sa Hadom vlada podzemnim svetom, što se ne može reći za Demetru, jel? Da. Da vlada Olimpom ravnopravno. Da, tako da možemo reći da je ona recimo prva ono feministička boginja. Figura, boginja koja je u stvari ostvarila nešto što u savremenom društvu je opšte prihvatljivo, da naravno da žena radi i da je žena ravnopravna u kući sa mužem, mislim normalno, možda ne baš u našem društvu, ali generalno ovako svetski trendovi su, ovaj, idu na tu stranu. I sada tu je isto ta simbolika, s jedne strane je podzemlje, s druge strane je ta predivna priroda koja i tebe dosta inspiriše. Zaista ništa nije lepše od vrta. Ne postoji ništa lepše od vrta. I ideja o raju je, opet je rajski vrt. Opet je to vrt. Pa da, vrt je zato što mi zapravo ne shvatamo da naša priroda može da bude taj edenski vrt, jel, taj rajski vrt. Mi možemo našu, ako je negujemo, ako je čuvamo, ako sadimo drveće, ako zalivamo, ako se bavimo prirodom oko nas, ona zaista može biti rajska priroda. Yes. Ali, ovaj, nažalost, ne možeš ti, ne mogu ja, ne možemo mi sami. To mora nekako... To mora da postoji svest o tome. Jer, mislim, džaba meni ako ja na mojih 10 ari čuvam, sadim i tako dalje, a ovaj pored mene uzme pa rokne sonu kiselinu. Mislim, onda će i moj vrt da umre, jel? Da. Znači, to je nešto što zapravo moramo svi zajedno da radimo na tome i da pre svega da osvestimo, pre svega. Ovaj... Ja sam to povezala i sa, recimo, egzistencijalistima u filozofiji, jer oni, na primjer, ima Sartre, Jean-Paul Sartre, koji je pisao tu filozofsku dramu, on, na primjer, ima taj, ne znam, prljave ruke, pa ima razno razne neke komade je pisao, to su komadi sa tezom, nisu baš nešto preterano zanimljivi za izvođenje, ali su onako zanimljivi za čitanje. I on, na primjer, u jednom od tih svojih komada, zaboravila sam sad naziv, stao mi je mozak, nema veze, glavno on, to nisu prljave ruke, nego neki drugi, ne veze, možda se i setim onako kao u sredu, kao, ja ne, a, setila sam se. Ja ne. Svakako, on recimo postavlja tezu da pakao, pošto neka ekipa dolazi zapravo u pakao, mi to sad shvatamo u toku, ne, par likova dolaze u stvari u pakao, mi shvatamo da taj pakao su zapravo ljudi koji čine pakao, kao što zatvor ne čine rešetke nego zatvorenici. E tako isto, to je njegova teza za pakao. Hoću da kažem da
a opet s druge strane, ajde sad da završim sa egzistencijalistima, opet s druge strane, da li je to Kierkegaard, sad ne držite me za reč, nije bitno, svašta sam tu nešto, pa mi je sve nabacano u mozgu. Opet kažu da recimo su dela ta koja nas definišu. Znači, delo je to koje definiše nas u percepciji drugih. I sad, ako smo mi, recimo, činili loše, i sad uvidimo da smo činili loše i uradimo neko dobro delo, to dobro delo će takođe nas da definiše. I samim tim će postati i jedno dobro delo između tih loših dela, ako sad posmatramo tog čoveka konkretnog o kome sad pričam, i to će nas delo definisati. I to jedno delo će onda napraviti, inspirisati nekog drugog, nekog trećeg, da napravi sledeće dobro delo. I tako ćemo učiniti zapravo, jel, da svet bude bolji. Što je suštinski, o tom buntu govorim kad govorim o buntu stvaralaca. Znači, da je, to je neka težnja da mi svet oko nas učinimo boljim. Počnemo naravno od sebe, a onda svojim primjerom damo, inspirišemo druge da takođe rade nešto dobro. Eto, to bi otprilike bio, bila ta veza, sad možda sam preterala sa tim egzistencijalistima. Ne, nisi, toliko si me, pritom si me, mislim sada, i sve vreme su mi stoici u glavi, zato što se govori i o drveću i o prirodi kao o jednoj, u stvari, filozofskoj misli da čovek treba da se ugleda na prirodu i da, mislim, šta radi drvo kada ga pogodi grom i prepolovi na pola. Dokle god je živo, ono nastavi da raste, možda u drugačijem nekom obliku, ali kada neko drugo drvo krene da vene pored njega, ono svojim korenjem pokušava da mu pomogne. I to je jedna jako dobra, u stvari, isto priča, da je priroda tu, da ne kuka, da ne pita zašto, da, nego da jednostavno ali dokle isto god tako, može. Izvini što te prekidam, ali isto tako, recimo, kad su u šumi, kad ima dva velika stabla i krene novi izdanak, ova dva stabla velika suše svoje lišće da bi ovaj mali izdanak imao sunca da raste. Tačno. Znači, i između ostalog su i vrlo, kako da kažem, ne volim empatija, to nije naša reč. Saosećajni. Saosećajni su sa drugim drvećem, jel? Ali moja teza, mislim, nekako, ja to tako, mislim, moja teza, nije to moja teza, to je moj osjećaj, neki moj osjećaj. Da zapravo to drveće, jer pazi, mi se svi sahranjujemo u toj zemlji koja onda hrani vegetaciju, da vegetacija dalje raste. Jel' tako? Tako je. Tako da možemo gledati da je drveće zapravo, da su to naši preci. Da su to neka nova dimenzija života koji se dešava posle smrti, ovakve kakvu mi sad živimo ovaj život, pa umremo, pa onda ćemo možda postati neko drvo. Jel? Tako da i to pokušavam takođe da kažem sa tim naslovom Persefonin vrt, s naslovima slika i sa svojim slikama na ovoj izložbi. To je tako jedan umirujući ugao, istinit kao prvo, a onda i umirujući ugao gledanja na sve što nam se danas dešava. Jer mi zaista živimo u jednom vremenu koje toliko nas bombarduje informacijama i načinima života koji su duboko uznemirujući i koji nas prosto odvajaju od pre svega naše prirode, a onda i od prirode koja nas okružuje, naše ljudske, biološke prirode, od toga da čujemo uopšte svoj organizam, a tek onda da imamo svijest o tome da možda treba da naučimo kako se živi od prirode. To je u stvari, mislim, ti si to pronašla u slikarstvu, ali da, ono možda jeste jako, jako raskošno polje za igru. Da se vratimo tome, da čujemo i sebe i da počnemo da onda uviđamo i te neke prelepe prizore. Jer ti kada slikaš, ti neminovno počneš da primećuješ lepotu na jedan način koji je ipak bolji. Tako mi se nekad čini. Pa svakako je perceptivniji od nekako, aha, da, zalazi sunce, koliko je sati, gde kasne. To, nećeš ga zanemariti. Da, ako pogledaš to nebo, pogledaš taj prizor koji vidiš pred sobom, nekako ga doživiš, pomisliš, jao, vidi, nikad ovo neću uspeti da naslikam, ali doživljavam ga sada. Možda ću uspeti da naslikam doživljaj ovog prizora. Da, sve...
Lekovito je. Jeste, a ili, ja ne znam, ja sam ceo život imala baš izraženu emotivnu vezu sa drvećem. Drveće mi je nekako tako moćan jedan, ne samo simbol, ne samo, nego prosto neki entitet koji živi pre svega duže od nas. Znatno duže, dakle oni su svedoci, to drveće su svedoci nekoliko naših života koje mi, mislim, mi smrtnici rodimo se pa živimo pa umremo, jel? Pa yes. Onda opet nova generacija, pa nova generacija, a ono živi, posmatra nas, gleda te promene, mislim nekako ne, iz nekog, mislim, videla sam skoro, pre 6 mjeseci sam videla nekog čoveka, imamo jedno mučeno drvo, prelepo, neku vrbu koja tako padaju i one grane, i jedno jedino u tom parkiću, i on, čovek, ja ga vidim, šetam malu, ja ga vidim, a on grli to drvo. I u tako u zagrljaju s drveta. On je meni toliko, meni je toliko preneo pozitivne energije time što sam videla da grli to drvo. Mislim, ima ljudi, oni ne, ima neka, neka ne znam sad kako se to zove, ti što grle drveće, to je neka čitava filozofija. Filozofija, da. Da, ovaj, ali toliko mi je preneo pozitivne energije, to, mislim, neverovatno. Ovaj, hoću da kažem, olako uzimamo to drveće. Mislim, ljudi ga seku, mislim, ne znam, ja ne mogu da izgovorim tu reč. Ljudi ne da ga seku, nego ga dođu i oseku drvo 250 godina satiru, staro. Da. Kao da je ništa, mislim. Kao, imam utisak, čitala sam nekad davno neku knjigu koju sad ne mogu da i da setim ime, ali svakako je teorija bila da kao, da nešto je povezano sa... sa kao sa tom energijom kuda sad duše mrtvih odlaze, pa sad nešto ne, sad nije ni bitno šta, nema ni veze, ali svakako nešto što rade ljudi sad trenutno ubija te mrtve, znači te mrtve pretke, e no. Tako meni deluje seča drveća, kao da nekako mrtve naše uznemiravamo time. Pa dobro, svakako na neki način, ono, da se izrazim, i tako sečemo granu na kojoj stojimo. Oho. Baš je stvar nepoštovanja. Pa baš i ne bahato, gluposti. Da. Baš je bahato ono nepoštovanje. Baš je, postoji taj, mislim, to je neki moj osjećaj. Da ne govorimo o alavosti, da ne govorimo o razmišljanju o nekom kratkoročnom profitu zarad dugoročnosti planete i toga što živimo, mislim, od pa tog vazduha. Pa meni mi između ostalog, ajde ne moramo na pretke da se okrenemo. Da, prosto nepoštovanje prema prirodi koja je tu pre tebe i bit će posle tebe i koja ima svoj razlog zašto je tu, mislim, ako nešto tako. Pa između ostalog, ne bi mi ni mogli da živimo da nema drveća. Mislim, ne bi bilo vazduha da dišemo, jel? Da. Znači, ne bi se ni mogli ni da rodimo da nema drveća. Ali ajde da zanemarimo pretke. Ajde, evo, kao, nema veze, oni su mrtvi. Ja verujem, ja ne verujem, nema veze. Yes. Ajde, ja sam hrišćanina, ja sam budista i tako dalje. Ajde da zanemarimo to. Ali evo i recimo ako je profit u pitanju. I sad taj neko ima svoju porodicu. Pa čekaj, kako će tvoj unuk da diše? To meni nije jasno. Mislim, nije mi jasno kako je moguće da te baš briga za tvoje potomstvo, ako te baš briga za pretke, kako je moguće da te ne zanima šta će biti sa tvojim potomstvom, jel? Znači sa tim nekim detetom koje gajiš. Mislim, hoću pa da kažem... Pa moguće da je tu taj ono moment da ti, pošto, ajde, ne moram tebi, ti si glumica, ne moram da ti objašnjam da kao, uglavnom, kad pokušaš nekoga da razumeš, gledaš da ga pravdaš, da ta osoba misli da radi dobro, da misli da nešto, kao većina ljudi za sebe misle da su dobri, da su njihovi postupci opravdani ili kako već neko opravdanje pred sobom imaju, možda on kaže sebi da on misli na svoje potomke time što će finansijski da ih obezbedi 7 kolena unapred, sad da li će tih 7 kolena imati planetu, možda prosto ne razmišlja o tome, ne znam. Ali mi to nekako deluje kao jedino logično objašnjenje. Ti kao misliš da ćeš ti obezbediti svoje potomke tako što ćeš, ne znam, da sagradiš nešto, da imaš mnogo para i da te pare, eto, im ostaviš. Dobro, to je sve u redu, ali nekako, ne znam da li to možda trend samo kod nas. Mislim, kod nas u našoj zemlji, u našem društvu. Da, samo kod nas ne bi na planeta bilo u ovom stanju, tako da... Ne, mislim, hoću da se fokusiram na određenu stvar. Mislim, mi sve manje logika važna. Logika je nekako skrajnuta, logika ne postoji.
Mislim, nekako ona postoji, ne može da ne postoji, jer kao to je neka armatura, jel? Komunikacije, života uopšte, komunikacije s ljudima, svega živog, mislim, jel? Ali ona nekako je tako skrajnuta, tako je zatrpana nekim mnogim raznoraznim tezama, nekim dobrim, nekim glupim, ali svakako toliko je zatrpana da mi više nemamo logiku, mislim, mi ne vidimo tu armaturu. A ovo o čemu mi sad pričamo, na temu to, ok, ti ćeš nam obezbediti to pare, ali nećeš biti vazduha da se živi, da, to, je to. To je, kako da kažem, to se kosi sa logikom. Pa kosi se. Kosi se. Tako da ja ne znam, kažem, ne znam da li je samo kod nas trend da logika, ne, nikako logika, ajmo sve gluposti. Ne znam, ali svakako moguće i da nije samo kod nas. Mislim, samo kod nas dosta izraže. Ali, mislim, moguće da nije samo kod nas. Pa ja što kao se više trudim da razumem, mislim da zaista nije samo kod nas. Neka se društva bolje nose sa tim, neka manje. Čini mi se da što su veća da je to gore, mislim. Jer onda je veća i buka, verovatno. Ali da nam ni planeta ne bi bilo u ovom stanju, a ni čovečanstvo ne bi bilo u ovom stanju, da je logika u problemu samo u jednoj Srbici koja je tačkica u odnosu na... Ne, ja sam prosto indoktrinirana našim, mojim neposrednim okruženjem. Ali da, moguće da si u pravu. Mislim, svakako, meni je jasno da nijedan, da moj Persefonin vrt, mislim, moj Persefonin vrt ili bilo čije druge, kako da kažem, nastojanja koja su to stvaralačka, umetnička, ne mogu da promene svet. Ali makar možemo, eto što je do nas, da ukažemo, da kažemo ljudi, neće nas biti. Neće nas biti. I meni se čini da si se ti slikarstvom, sad me ispravi ako grešim, prosto to je neki utisak, kao da si se zaštitila od svih tih gluposti ovog vremena u kom mi živimo. Kao da si napravila neku svoju zaštitnu opnu u kojoj postoji kreativnost, u kojoj postoji lepota. Lepota čak i kada obrađuješ te probleme koji te brinu, ali čini mi se kao da si uspela da se zaštitiš od kao da živiš, da si našla neki način da se zaštitiš od svih ovih gluposti koje nas kače. Jel jesi? Pa da, ja kao da imam neki tako balon u kom posmatram, iz kog posmatram ove sve probleme, ali mislim taj balon je dosta otvoren, ja recimo na tim društvenim mrežama gore pomenutim, zovem, nekako pravim tu neku zajednicu ljudi koji slično misle, koji, mislim, ja kad vidim te komentare koji ljudi pišu, pa to je stvarno, pa ima mnogo sveta koji misli slično. Mnogo sveta koji zapravo može na taj način da se zaštiti. Jer to je jedino što možemo. Mislim, bit ću sad malo i otkud znam, ja volim tako da gledam, posmatram sebe sa strane, valjda je to zbog glume. Istina da je, da recimo se često u psihologiji primenjuje to kao uzmite, slikajte, kao na taj način ćete se odvojiti od problema i onda ga rešiti nekako kao da se vama ne dešava. E tako valjda i ja sam krenula u onoj paranoji, sam krenula u to ono kao neki davljenik za slamku da se hvatam, u smislu ne, ništa me neće dotaći, ja la, ja sad razmišljam o tome kada udarim pigmenta, kada stavim boju, a kada pustim da se osuši i tako dalje. Ali u stvari je, radi. Mislim, to hoću kažem, radi. Pa vidi, znači, se, vidi se na tebi se. Da radi. Vidi se na tebi, iskreno, mislim, vidi se da radi. I to je fantastično, mislim. Zanima me koliko ti se menjao način, pošto si uvek bila perceptivna, niko ne postane perceptivan sad u nekom dobu, prosto to je verovatno i ideo. Da, moć opažanja je jedan od darova, prosto. Da, i to se baš kod tebe videlo, ono, kad si bila i ono, mala, mlada, uvek si bila i perceptivna i svoja.
boja i vrlo onako britkog jezika i uma specifična i tako dalje. Koliko ti je i nekako sada kada razmišljam i o tebi u tom nekom mlađem, u tim nekim mlađim godinama, čini mi se kao da si uvek bila svesna tih nekih nepravdi koje te okružuju, da nikad nisi bila ta neka osoba koja ide sad sa ružičastim naočarima kroz život i priča meni super, ljudi ginu i tako dalje. Koliko ti se promenio način na koji reaguješ i način na koji ispoljavaš, način na koji obrađuješ te neke nepravde? Da, sad kad si rekla nepravda, da, to je definitivno pojam koji mene najviše potresa. Mene kao osobu, svakako. Pa promenio se, ali promenio se, ja sad ne znam da li je to zbog toga što sam ja prosto sad u zrelijim godinama ili možda baš zbog tog slikanja. Svakako promenio se, nekako, kao što rekoh, imam taj balon oko sebe koji je neprobojan donekle, mislim, koji me štiti. Jer znam da i ako se desi nešto strašno, ja ću da odem u svoj svet boja i u svoj kosmos, jer to je potpuno jedan, zaista jedan univerzum koji je samo moj, a može biti i, a može da se podeli sa svetom. Da. Jer da je samo moj, opet je nekako ne bi bilo, mislim, makar meni ne bi bilo dovoljno. Onda ali ako se deli sa svetom, onda ja mogu da nađem istomišljenike. Zato sam toliko fascinirana tom zajednicom na Instagramu, tom, kako da kažem, zajednicom avatara, nas avatara, ali ti divni komentari, to što ljudi pišu, ja shvatam da ja nisam sama. Nisam usamljena u svom razmišljanju, nisam usamljena u svojoj težnji. Ima nas, stvarno nas ima. I ja kad sam počela da pišem i da kačim na Instagram i da pišem svoja razmišljanja i tako dalje, na Facebooku isto, na toj svoj, imam tu neku stranicu, to nešto su me savjetovali, nema veze, još uvijek ne shvatam zašto, nema veze, svakako imam tu neku stranicu, kažu ti čart, nema veze, i tu kao malo duže, malo onako kao, ja to zovem sastavi, malo onako duže ispišem nešto što je inspirisano slikarstvom, ali i uopšte životom kao takvim. To koliko ljudi divno na to reaguju, mislim, divno. Nekako podele nešto što onda i meni da snagu, a njima da snagu, i tako ta neka razmena energije, stvarno ta zajednica mnogo vredi. A to je nekako, čini mi se sada, ti sada, kako zvučiš, zvučiš kao da si neko ko je prvi put dobio neku vrstu povratne reakcije, a ti si zvijezda ceo život. Mislim, kada realno filmska si zvijezda ceo život od kad si se pojavila. I vrlo si specifična. Ja mogu da kažem, tad sam bila Kora, a sad sam postala Persefona, znači sad... Tad sam bila Kora, znači ono, mama je čuva i kao vidi što je lepa. Nije, a sad sam, nije. Pa zato što svakako... Ja mislim, da, dobro, ajde. Svakako je trenutak, ja sam prvo kad sam počinjala se bavim glumom i tako dalje, ja sam bila dosta lepa, zgodna devojka, mlada, lepa, zgodna. Da. I još kao imam taj ono, a mama je Demetra. Mislim sad. I onda nekako ljudi su me gledali ili kao šniclu, u smislu baš sam lepa, ili kao eto ova sa pedigreom. Dakle, ja sam konačno stigla do toga da nisam ni šnicla, pošto sam sad dosta žilava, a nisam ni sa pedigreom, jer što se slikarstva tiče, ja stvarno nemam, nisu mi roditelji slikari. Tako da nekako sam i ja uspjela da se sklonim od svega toga. I treća stvar, imam društvene mreže, imam ljude koji sa mnom komuniciraju na neki mnogo, mnogo lepši način i jasniji meni nego kad sam bila zvezda filmskih filmova. Jer u filmovima ja igram neku ulogu, onda jao što si lepa ili jao što si talentovana. Toliko o tome. Mi ovdje možemo da razmenimo mnogo, mnogo drugačijih, ozbiljnijih i suštinskih misli.
nego što je, jao, baš si talentovana i baš si lepa i baš imaš pedigre. Ali dobro, i kao to je, pipili i to što je, ima pedigre. A i to je taj moment da sada verovatno kada pričaš o slikarstvu, da ljudi nekako više komuniciraju sa tobom kao sa ljudskim bićem, a ne kao sa idejom. Jer kažu, Žutić pre svega bila ideja, prosto tako je i vreme bilo u medijima, javne ličnosti nisu imale te kanale, društvene mreže, da će stvarno da budu ljudska bića, nego su u očima većine ljudi bila ta neka ideja koju medije, film, predrasude, stereotipi stvore o njima, ne taj neki hype, da iskoristim staru srpsku reč hype. Jeste, stara, da, arhajična. Da. Nemoj toliko arhajično, molim te. Da. Ali moguće da je to taj ono oslobađajući moment, ali ima nečak u tome, to kada tako jedna lepa, atraktivna, mlada žena, jako talentovana, nekako u to, naročito u tom nekom periodu, mada toga ima i danas, stalno se tražilo to neko opravdanje. Pa sad ona je talentovana zato što su joj mama i tata, uvek bi bilo nešto, pa da nisu mama i tata, onda bi bio, ne znam, neki dečko, ili bi bilo nešto treće, ali nekako kao da je bilo teško da ti se kao mlada žena pojaviš i da budeš apsolutno dominantna u svom i talentu i pojavi i da budeš fascinantna u svakom smislu, jer mislim ako si mlada, bit ćeš lepa, što ne bi bila, i da to ljudi samo kažu wow. I da to bude to. Da nema neko kao, pa dobro, to je zato. Kao, to je... Mislim da je to generalno, mislim, to je moj život, a i to je nekako pravilo, mislim, zato što ljudi imaju potrebu da, zašto su toliko, toliko su nekako uspeli, primili se da. Ti reality programi. Zato što ljudi imaju potrebu da se nekako uravne sa tim nekim. Kao što je sad taj neko poseban, što ima onda mi bude poseban, bolje da mi bude tu kao ma on je bre ova budala iz kraja. Mislim, imaju potrebu da nekako minimalizuju ljude koji eventualno nešto postignu. To je neki, ne znam, da li je to mentalitet, da li je to, ne verujem da je mentalitet. Ja mislim da je to jednostavno trend, jer, na primjer, ranije, ono kad je krenuo film i tako, tih 50. 60. one, jedan Marilyn Monroe. Pa to je bila samo jedna Marilyn Monroe. Danas da se pojavi Marilyn Monroe, ma to je ona drolja što je tamo sa onim političarem, pa naravno, i onda ajmo žuta štampa. Slikala se gola, sve, idemo sve. Samo zamisli da je Marilyn Monroe drugi put među Srbima kao Kraljević Marko. Kako bi to izgledalo? Dobro, ona bi bila propatila, estradna zvezda. Ona je propatila i tada, mislim. Ona je propatila je i tada, da. A zamisli da se rodila sada. Mislim, sad pre svega ne bi postala, ali tada je bilo veliki broj ljudi, mislim, zapravo zato što su takvi trendovi bili, zato što se tu završio Drugi svjetski rat, zato što su ljudi pamtili kako zveri mogu da budu. Da. Kako mogu da se pretvore u zveri, ovako da se pretvore u zveri, samo malo gladi. Mislim, malo, bilo je mnogo gladi, ali hoću da kažem samo koliko je blizak taj trenutak da se, op, i evo ga zver. I onda se trudili su se ljudi da nekako, da se afirmiše duhovnost. A sada se zaboravilo. Sad se više niko ni ne seća da je, mislim, sećaju se da je bio Drugi svjetski rat, ali se niko više ne seća koliko strašne zveri mogu da budu ljudi. Da, ne sećaju se mirisa krvi, nisu to ljudi koji su to bili, da. Nije, a ljudski rod brzo zaboravlja, to prosto je nekako, koliko god se trudili, mislim, ne pričamo o nama, mislim o nama Srbima, mi baš od juče do danas zaboravimo sve, ali pričamo o nekim malo ozbiljnijim nacijama, tipa Englezi koji prave, vole sve da ono, da dokumentuju one BBC-eve emisije, da. To sve detaljno, pa i oni zaborave. Hoću da kažem da ljudi zaboravljaju, pogotovo ako nisu doživjeli, jer sad mi više imamo neke bake i deke koji su bili živi za vreme Drugog svjetskog rata. Jasno, da. I sad više, kakva duhovnost, sad to više nije, to je dosadno. Nego ajmo mi da uravnimo da je ovaj od komšije, a ovaj je sa političarem, a ovaj je ovako i onako. I zbog toga
su procvetali reality show-ovi koji su sad već verovatno i više ni nisu toliko u trendu. Sad se traži nešto najnovije. Oni su sad metastazirali u nešto da. Što ne znam kako da nazovem iskreno. Ne znam, možda ćemo za jedno 5, 6, 7, 10 godina da znamo u što su metastazirali sad. Ali sada ovo kad si rekla, duhovnost je dosadna. Ja se dosta brinem i dosta pratim tu populističku psihologiju, u stvari taj senzacionalizam u psihologiji koji postoji isto kao i u medijima, u novinarstvu. Jednostavno to su ta neka instant rešenja, instant duhovnost. Instant životna filozofija. Sada kao s jedne strane duhovnost je dosadna, a s druge strane svi osjećaju tu neku unutrašnju prazninu i onda se poseže za tim nekim onako sitnim sadržajima koji će za 10 sekundi, 60 sekundi u video snimku od 5 minuta da ti da 3 saveta kako da se osjetiš ispunjeno, da ti na neki način prepriča od Aristotela preko Seneke do Kjerkegora te neke stvari, ali onako vrlo banalno, i da te ubedi da si dobro. Čini mi se da je to isto jedna onako posljedica tog ubrzavanja i tog ajde daj mi strašno mnogo reklama, da čitam 3-4 teksta u isto vrijeme i da ne pročitam ceo ni do kraja, nego imam naslov i već imam mišljenje i već sam se i posvađala u komentaru, a izlazi mi sljedeće i sve te, a gledam i taj reality, igram igricu u isto vrijeme i onda kao sad ću da meditiram ovih 60 sekundi dok mi ova igrica to pokaže. Nekako čini mi se da to ubrzavanje isto posljedica tog osjećaja, a da u stvari ovo što ti radiš možda mnogo bolji put da se čovjek ponovo osjeti ispunjenim. Pa znaš šta, mislim, to što ja radim, to radim ja. Mm. Hoću da kažem i odgovara to, tebi, da, pa to da, je za tebe. Da. Mislim, to nije nešto što sad, mislim, možda na nekom isto može da se primeni, ali eto, na meni se primilo. Da. Mišljenja sam da čak i ako je i na 60 sekundi, pa izmeditirajte. Mislim, kako da kažem... Bolje to nego ništa. Pa da, i ako i povežemo od Aristotela do Kjerkegora, i to je okej. Okay. Yes. Mislim, samo da nekako da ima i toga, jer to nas čini nekako tu duhovnost koliko god mi osjećali prazninu u današnjem vremenu generalno, ipak nekako to nas nešto ipak vezuje, za razliku od svega ovog ostalog što si nabrojala ovako što slikovito. Što nas razvezuje, da. Što nas razvezuje. Pa ušla sam malo u logoreju, da. Da, ali mislim... ali jel, hoću da kažem da to ipak nas, ne znam, bolje i tako nego nikako. Mislim, to je ono jedno dobro delo što sam onomad kad sam ja baš povezala ovog Sartra i Kjerkegora isto tako na brzaka instant. To je ono jedno zrnce, seme nečeg što će možda da u nama naraste u neku biljku ili drvo nekog mira unutarnjeg i neke duhovnosti koje je samo za nas. Pa nek, nema veze, neka je to instant seme, ali je makar seme. A kako si se ranije nosila sa tim stvarima koje gore oko tebe, pa onda gore i u tebi, dok nisi došla do ove faze koju si sad objasnila, da li životnom zrelošću i iskustvom ili tim slikarstvom, možda tim nekim mirom, jer 20. godine su turbulentne i teške, na primjer, generalno gledano, i kada se ne baviš umetnošću na način na koji si se ti bavila i kada ne živiš u zemlji koja gori i kada se ne dešava sve što se dešavalo, a ti još plus jako perceptivna. Kako si se ranije nosila sa tim i kroz koje si sve faze prošla da bi došla u ovu sada u kojoj ti je konačno imaš tu svoju malu opnu čarovnu šumu u koju kada uđeš više nema tih teških tema? Pa ne znam, imala sam više energije, ja imam dosta inače energije, prosto imam, tako sam sazdana, jel? Uh-huh. Imam dosta energije i dosta sam onako feniks, ono, i kad me nešto, ja se onda okrenem na neku drugu stranu i onda udri na to i tako nekako prebrodim.
pa sam i režiju sam završila. Mislim, da. Hoću da kažem, nekako sam, imam taj svoj mehanizam odbrane koji je obično takav, da kad me nešto baš satre s jedne strane, a ja se uhvatim za nešto drugo i onda to kopijam plota dok se ne iznivelišem. Mislim da je to u stvari bio ovaj neki modus operandi kako sam prolazila kroz život i ta energija koju sam ranije naravno imala mnogo više pošto sam i bila i mlađa, jel? U stvari si konstruktivna. Pa mislim da sam konstruktivna ili nekako vešto umem da se šaltam, ne znam. Ali da, to sam primetila. Ja tako često recimo i kad radim neku ulogu, pa onda meni je dosadno da, na primjer, ja stalno to tako nekako na istom tonu igram ulogu. Ja i tu, iako je i ton isti neke uloge, ja nekako pokušavam da rasviram te akorde. Nekako pokušam da ako je u C duru da ne sviram uvek trozvuk, nego da malo sviram C, a malo E, a malo G, a malo ajmo na H pa do C, pa mislim, hoću kažem, sad neko ne razume, jasne, nema veze. Božem ovaj razgovor. Hoću da kažem da uvek imam nekako, pokušavam da rasviram, da menjam, da idem malo tamo, malo vamo, tamo, nekako da budem neočekivana kao glumica. I tako da mislim da je to neka isto i sastavna, onda pa iz toga da zaključim da je to neka možda i sastavna crta mog karaktera. Mislim, to da tako mogu da idem sad tamo malo vamo, pa mislim tako šaram. Pa dobro, da, to je i kreativnost i igra i radoznalost i sve, i ne voliš da ti bude dosadno. Da, ne volim da mi bude dosadno, svakako, a i nije mi dosadno, mislim, ni ne možda mi bude dosadno, onoliko stvari imam još koje nisam stigla u životu da uradim, pa nema šanse da mi bude dosadno, nego trči tamo, trči vamo. Pa dobro, da, ali deluje mi kao da trčiš polako. U smislu kao trči tamo, trči vamo, ali da sve, da nisi rastrzana. Pa znaš šta, ja brže od ovog ne mogu. Mislim, to mi je što mi je. Znači, toliko sam brza koliko mogu da budem. Ja bi volela da mogu da budem brža, ali ne mogu. Mislim, skoro sam gledala nešto bez veze, listam pod onom YouTube-u i vidim, na primjer, bend ovaj moj što sam imala Kamikaze. Da. I vidim, pa mi smo samo jednu pesmu objavili na YouTube. I sad mi je, između ostalog, dobro, radim ovu izložbu naravno, i sad hoću da objavim ove ostale pesme. Dobro, imamo neki materijal za spotove, za neke nemamo, ali hoću bre da objavim te pesme. Ja recimo, sve sam tamo postigla, ali nismo objavili te pesme. I sad to niko više ne može nigde da čuje. Naprimjer, hoću da kažem, i to, ajmo, trči vamo, trči tamo, malo nekako, onda nisam nekako studiozna, moram to, sad sam sebi zadala, da nekako to studiozno uradim, da, na primjer, da objavim te pesme Kamikaza, da ih objavim sve, da budu, da neko želi da čuje taj moj opus, taj deo mog opusa, mene kao osobe, da može, brate, da čuje. Da vidi da te reči, pa to sam pisala sam te reči, mislim, za Boga, pa i time sam se bavila. Niko, nema šanse, to su neki čuli, ja išla, trči tamo, trči vamo, koliko god brzo mogu, i kao promaklo mi je to, i to se nije nikad desilo. Dobro, to baš treba. Stvarno treba, tako da ću time da se, kada ovo završim, ovu izložbu, mislim, kada završim. Mogli biste čak i neko nastupanje da vidite da možda to uraj, sad ja neću da preteram. Ne mogu da, ne, pa mislim, mi smo kao bend, gotovo je, mi smo prestali smo od kad ikad, od pre, ne znam, 5-6 godina, 7 smo imali posljednju probu, dakle mi više ne postojimo kao bend. I uopšte nemam ja sad to kad, ja se bavim ovim, ali mislim, hoću da kažem da makar eto, nisam dovoljno studiozna, moram da budem studiozna, i to sam sad smislila. Imam jednu divnu devojku koja mi radi društvene mreže, izuzetno jedna talentovana mlada devojka. Ako vas zanima, vi mi pišite na Instagram, Kajadonija Crta Žutić, kako se zove, ja ću nju da pitam da li ima vremena iza vas. Svakako, ona, i ja se oslanjam na nju, ona je žena vrlo organizovana. Ja sam joj ovo rekla i ja imam poverenja da će ona u datom trenutku da kaže, sad je vreme za to. Onda recimo imam
Gotov mi je sajt, konačno, gotov je, znači gotova je ona radna verzija i sad to treba napuniti. Ja nemam kad da stignem da to napunim. Znači i tome treba da se posveti neko vreme. Hoću da kažem, jeste, ja trčim polako, koliko god ja mogu, mislim, brzo koliko ja mogu, ali opet moram da naučim da to trčanje brzo vratolomno, ne, mislim, eto, dovelo je do toga da je mi na YouTube imamo samo jednu pesmu. Hoću da kažem, ne sme da se trči mnogo brzo, ipak moraš nekako da nešto kao što si započeo, da kao i završiš. Pa to, da. Aj moraš da živiš u tom trenutku, a ne da stalno razmišljaš šta žuriš sledeće i to je večito ta jednačina koja, i da vidiš taj zalazak sunca koji je lep i da... A njega vidim svakako. I da sve to, da. O, njega mi niko ne može da oduzme. Taj zalazak i to, sve to vidim svakako. Ove, i sad kako privodim ovaj razgovor kraju, morala sam da se ostanem još malo na glumu. Šta te sada u tvojoj profesiji uzbuđuje i dosta se snima? Sada živimo u jednom periodu kada se stvarno dosta snima. Ima i dobrih projekata, ima i svakakvih. Ali šta te uzbuđuje? Imaš li neke uloge koje bi volela da istražiš, koje možda nisi mogla kad si bila mnogo mlađa, ili šta te na tom polju zanima sad? Pa da, što se glume tiče, mislim, to je posao koji stvarno dobro, to je moje primarno zanimanje i ja sam mišljenja da to ipak najbolje radim to. Mislim, najbolja sam glumica, ali to je dosta efemeran posao i dosta zavisi od nekih veština koje su društvene, koje nisu baš konkretno kao sad ti, nije toliko važno koji je kvalitet tvog glumačkog rada, koliko je važno isto tako neke društvene veštine da ti umeš da ta sa ovim si dobar, sa onim si dobar i tako dalje. Sad ja nisam talentovana za te društvene veštine, ja nekako, mnogo mi se sve na licu čita. I onda je sad ja malo tako, tu sam onako, kao tu sam tatrane, ali na svu sreću ipak radim, imam ovu zbornicu, božanstvena je ta serija, mislim, uopšte, zaista mi je drago da sam deo te serije i da smo uopšte toliko lepu seriju uspeli da napravimo. I trebalo bi da počne da se snima i treća sezona, mada ni druga još uvek nije emitovana. I to su neki planovi što se tiče snimanja. Iskreno, ja sam u životu najmanje zapravo snimala. Ja sam radila na filmu dosta, mislim, relativno dosta. Ali televizijsko snimanje, ja nemam kilometražu. Mislim, ja sam tek skoro zapravo počela da radim televizijska snimanja i ja to stvarno volim. Mislim, nekako mi je sve mi je to inspirativno, drago, novo za mene, imam šta da naučim. Imam kao kuda da idem. A što se tiče samih uloga, mislim, pričam sad generalno... A to tipa neki negativac, ili nešto, neka totalno drugačija priča. Jesi razmišljala o tim stvarima? Pa dobro, igrala sam Negativca, u Tatama sam bila, Ruža, Baba Ruža, Negativka, Veštica. Da. Ova kao picnuta, ali Veštica. Svakako mi je uvek, mislim, pogotovo sad mi je inspirativno da igram, pošto sam ja u mladosti, su mene stalno zvali, imam utisak za uloge koje bi svako drugi odbio. Pa kao, kao, koga ćemo, Maja, ona će hteti. Da, ona ima stav ili tako nešto. Da. I onda su to obično bile neke osobe na margini društva, neke tako problematične u raznoraznim varijantama problematične, neke tako baš margine društva. I onda, ali pošto je tako, to je tako generalno, to nije samo kod nas tako, to je tako svuda, onda vas ljudi svrstaju u jednu kategoriju i onda si ti ta neka što igra samo ove što uloge što svi ovi ostali će da odbiju. E sad, ja sam imala veliki problem da se iščupam iz tih uloga.
Jer, mislim, ja već imam godine kad, mislim, nema sad više, mislim, dobro, ima, uvek ima neka na margini i mojih godina da se igra. Ali meni je više do ovde tih uloga. Mislim, ja sam tu, da, okej, ja ću na novi način opet prikazati tu neku sa margine, neku kakva god daje, ali je meni, stvarno mi je, ono, nekako... Pun mi je kontejner toga i meni u stvari jako prijaju te neke malo sad žene gospođe mojih godina, mislim, ajde malo da prevaziđemo to. I druga stvar, kad se tako puno prihvata i igra takvih uloga, onda ovaj i publika isto percepira mene kao neku tako marginalno. Da, napraviti stereotip za tebe poseban. Kao, da, i onda sad... Ja, ta ideja o Kaji Žutić. Da, i onda sad stvari. Ja sam neka, ne znam kakva. I sad ja, između ostalog, mislim, ja mislim, verujem, da sam i ovim što sam stupila u te vode, što, ja nisam zbog toga uopšte zakoračila tu, ali možda i ovim, što sam otišla u te vode slikarske, sam nekako malo razbila tu fioku zvanu žena sa margine. Da. Mislim, nekako sam dala neku sliku o sebi koja nije samo ta kako je svima izgledalo. Da, okej, ona je, bit ću ja duhovita, ali opet ću biti ta neka užasna osoba, jel? I ovaj, tako da i to je nešto što zapravo bih u stvari u budućnosti volela da radim, neke žene gospođe. Pa i žene gospođe imaju razne neke probleme. Pa mislim. Da, neke i kompleksne. I silne neke žene gospođe, mojih godina, razne glumice, divne glumice, igraju neke normalne uloge. Mislim, što bi sad ja morala da igram baš te koje niko neće, jel? Ja, mnogo ti hvala na ovom razgovoru, toliko sam uživala, tako ste nam obe unele neku divnu energiju i boju, što nije slučajno. Tako, i mnogo se radujem tvojoj izložbi, znači na to dolazim sigurno i nadam se da se vidimo ponovo. Da, i ja se nadam, vidimo se na izložbi, valjda na otvaranju. Na izložbi ćeš... ponovo, da ćeš ponovo i da mi dođeš ako budeš raspoložena, ako ti nisam mnogo ugnjavila. Nisi me mnogo ugnjavila, ja sam uglavnom ja pričala, viš da sam malo se i zagrcnula, morala sam vodu da popijem. Ako, ja sam baš uživala, mnogo ti hvala. Hvala i tebi. Hvala i vama, tu smo i sledećeg ponedjeljka.